Ja mislim da mu delovi ti popadaš. Venja, hej, kar tari te gujte, ne gvere, to ti šumski izpoditi. Ajde, izađi, ajde, izađi, ajde, izađi, izađi, pomeri malo, ajde. Ovamo, he. Izađa, Biso. Bravo, Biso, još, Biso, bravo. Biso, može, Biso, ovdje, Biso. Benzo dobar, pokazuj. Kako je Benzo dobar? Dobar. Cenu? Pa dobro. Benzo! Miću! Ne, teto, idi! Miću! Miću! Ne, teto, kao slavovit. Ne, teto! Aha! Ej! Čim slavu? Vidjeti se njegovo tog pogodi i dame ga vidjeti. Amor u peto. A? U pogodi u dobro pogodiko. Ja ću još mi noći. Stani više na zadnje gleda. Ospani si ste kašte, možete da te kobre. Ajde, nema, ajde. Sad se počinu je valjda. Aha, nije ni vre iza. Vi joj počeš odigrati? Ne, ne, ne. Faul, bravo, bravo! Brat, brat! Uzi si, ajde! Ne, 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 ne! Ovo je ovo, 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 ov